Afera krađa robnih rezervi koju je Kurir otkrio dobija svoj zakonski epilog. 3 osobe su uhapšene zbog krađe robnih rezervi i sumnje da su time oštetili državu za čak 2,5 miliona evra. Pojedini privatnici koji su skladištili namirnice za robne rezerve, pšenicu, kukuruz, ulje, uzimali su robu na svoju ruku i dalje je preprodavali. U tome su, kako se navodi, imali pomoć ljudi iz države, ali je taj lanac uspešnom akcijom MUPA presečen. Kako se kontrolišu robna skladišta, šta je takozvano duplo dno za žito, kuda i kojim putevima je dalje odlazila ukradena roba. Ovo su neke od tema večerašnjeg usijanja. Ja sam Silvija Slavnić. Večerašnji gosti su gospodin Mahmud Bušatlija, savjetnik za investicije i razvoj, poštovanje. Preko Vibera nam se uključuje gospodin Branislav Gulan, poljoprivredni analitičar i član Naučnog društva ekonomista Srbije. Poštovanje, gospodine Gulane, da li se čujemo? Čujemo se odlično, ja vas čujem, vi mene. Tako je, čujemo i mi vas. Ovaj razgovor ćemo započeti pričom koju je pripremila novinarka informativne redakcije Radica Stevanović, a zatim se vraćamo na dalju analizu teme. Ne dešava se prvi put i već postaje simptomatično da nestane deo robnih rezervi. Ovoga puta reč je o trojici skladištara i preprodaji oko 50.000 tona robe. Redovne inspekcijske kontrole privatnih kompanija kojima je povereno skladištenje su jedino rešenje. Ono što je nužno raditi, i to sa nekom dinamikom, jeste kontrola. Sad, procedura kontrole, ne znam tačno kako izgleda, mislim, očigledno je u pitanju, očigledno mora da ona ima administrativni deo, da procedura kontrole uvijek ima administrativni deo i ima nekakav fizički deo, dakle ima neke uvide. Agroekonomista taj problem posmatra šire i kaže da neodgovorno ponašanje pojedinaca ugrožava ostale poljoprivrednike koji se bore za veći izvoz žitarica na svetsko tržište uprkos brojnim ograničenjima zbog svetske ekonomske krize. Uveren je da tom krađom nisu ugrožene ukupne republičke zalihe. S obzirom na potencijale naše primarne proizvodnje i naših bilansa koji trenutno su takvi kakvi su, mislim da apsolutno nema bojazni da ćemo mi zbog ove okolnosti ući u problem nedostatka bilo koje robe koja se nalazi u magazinima Republičke direkcije, što apsolutno ne amnestira odgovorne da odgovaraju za to što su radili. Agroekonomisti tvrde da nema mesta zabrinutosti. Pod pšenicom je već zasađeno 630.000 hektara, a pod kukuruzom oko 950.000 hektara, što u konačnom zbiru garantuje dovoljne količine za naše potrebe kao i izvoz viška žitarica. Po njihovom uverenju, uljarice će u ovoj setvi biti setveni dobitnici, budući da je za tim proizvodima najveća potražnja na tržištu. Radica Stevanović, Kurir televizija. Hvala Radici. Gospodine Gulane, pa da krenemo prvo od toga šta spada u robne rezerve i šta je tokom poslednjih događaja sve nestalo? Nije ovo ništa novo. Takvih pojava i svega smo mi imali i u prethodnom periodu. Međutim, to je posledica vladanja uredbama, da ne kažem lošeg rada, ali neodgovarajućeg rada nadležnog ministarstva. Ovo je samo jedna kap u svemu toga. Kad krene stočarstvo, pa ćete vidjeti šta se dešavalo u stočarstvu, gdje je potrošeno 237 miliona kojima nema traga, nema rezultata. Tako da to treba bolja kontrola, bolja organizacija i sve to što se... Kako sad da izađemo iz ovoga? Robne rezerve u ovoj zemlji i svakoj drugoj imaju dvostruku funkciju. Da intervenišu u državi i na tržištu kada ima viškova robe, da preuzimaju od seljaka, a kada nema robe, da intervenišu i iz robnih rezervi. Robne rezerve u svakom trenutku moraju da imaju na zalihama glavne 10% zaliha za intervenciju osnovnih namirnica. Mislim na pšenicu, na kukuruz, na šećer, na so, na ulje. Ja ne znam da li su ove naše robne rezerve imaju danas. Mi imamo zvaničan podatak da ovog trenutka ima na zalihama 800.000 tona pšenice. Evo vidite, ima je verovatno, ali evo vi sa zaliha privatnika gde su se ovde čuvale, izgleda da je nema. Inače, mi smo do 1. marta iz Srbije izvezli 642.685 tona pšenice i 68.960 tona brašna. mi uvek imamo dovoljno da za sebe možemo da imamo. Srbija bi obezbedila sebi dovoljno pšenice kada bi je sejala samo na 300.000 hektara. Prema tome, i kada bi sejali kvalitetnije sorto seme, seje se ta vankaca. A kažite mi, da li inače zakon dozvoljava da se državna robna rezerva čuva u privatnim skladištima? To može i to nije, jer država nema dovoljno skladišta. Mi ćemo imati veliki problem kad počne žetva pšenice. Ako ovu pšenicu ne prodamo, ne izvezemo, gde ćemo ostaviti rod koji dođe, da će biti bar 3,5 miliona tona. Nama treba za ishranu, za robne rezerve i za setvu 1.550.000 tona pšenice u Srbiji. Prema tome mi ćemo imati ako bude rod 3,5 miliona tona, imat ćemo 2 miliona tona više. Gde ćemo ih smestiti? Ako su nam skladišta puna. Ali sad vidimo po ovome da su privatnici manipulisali s tim i to im je omogućeno jer njih niko ne kontroliše. Ovo je poslednjih godina. Dozvolite, o kontroli ćemo nešto kasnije. Imamo još puno pitanja, a posebno se pitanja odnose i na kontrolu. Dozvolite nešto kasnije. Samo da čujemo sada, gospodine Bušatlija, po vašem mišljenju, ako se uzme u obzir da je robe nestalo, ukradeno je u iznosu negde oko 2,5 miliona eura, da li ovakav incident može da poremeti robne zalihe koje Srbija ima i koliki je sada ovo iznos? Može li da učini tu neku štetu značajnu i sa dalekosežnim posledicama? Neposredna šteta nije velika. To je malo u odnosu na naše robne rezerve. Doduše ne znamo baš tačno kolike su i kako su raspoređene. Ali 2,5 miliona eura ako imate neke robe koja je, da kažemo, nestala, to nije bog zna šta u sektoru koji na $100 miliona se računa. Problem je sljedeći ovdje. Nije problem ni u administraciji, ni u nadzoru, jer to se vrlo lako organizuje. Ali mi nemamo jedan sistem pravosudni koji će sankcionisati ove stvari. Prosto, vi morate da imate... Ali, oprostite, moram sada da dodam jednu stvar, a to je informacija koju smo dobili od Ministarstva unutrašnjih poslova nakon ovih otkrića. 3 osobe su uhapšene koje su osumnjičene za ovo i prema njihovim navodima one su određenim je pritvor od 48 sati, bit će podignuta krivična prijava, a onda će tužilaštvo pokrenuti proces. To bi opet nekako značilo da postoji nekakav zakonski i sudski epilog u konkretnom slučaju. Dok se ne vidi epilog, teško je to komentarisati. Drugo, to je 3 čovjeka sad momentalno... Mislite da postoji mnogo više ovakvih slučajeva nego samo ovo? Prisjećam se nekog mladog političara koji je isto tako manipulisao, koji nikada nije vratio ono što je uzeo od države. On je upotrebio za svoje svrhe i nije vratio tu robu nazad. Problem je malo i sistemski. Praktično država ne može da obezbijedi, tehnički da obezbijedi držanje prehrambenih, ali ne samo prehrambenih, nego i sanitetskih materijala i derivata naftnih. Oni moraju stalno da praktično zanavljaju taj depozit koji imaju kod sebe. I nešto što smo mi kao iskustvo jugoslovensko, koje je jako dobro bilo i onako za uzor i nekim drugim zemljama, vi praktično... Država treba da pomogne privatnicima da oni imaju silose, recimo ako je o žitu, da imaju silose kojim upravljaju, ali u svakom momentu da imaju potpuno svježeg žitarica u tim silosima u određenoj količini. Ako vi izdvojite u državni neki silos, veliko je pitanje kad će se desiti nešto na tržištu da vi to iz silosa bacite na tržište. A ovako, ako je kod nekoga proizvođača, ali ne trgovca, nego proizvođača u silosu, ako stoji taj jedan dio koji je državni, on se stalno zanavlja. Dolazi na red, prodaje se, ide u mlinove i sve ostalo, ali uvijek je najfriškije ono što je državni dio. Nažalost, mi prosto nemamo taj sistem i on dobrim dijelom pomaže da se može raditi ovo što se radi. Sa druge strane, nema tih drakonskih mjera, jer ako se krade od građana, jer to je naša sigurnost da ćemo sutra imati hranu koja neće biti previše skupa. Ako se krade od toga, onda treba to strašno kazniti i na taj način onemogućiti prosto nekim ljudima da dođe do glave da se za to mora otići na robiju i to onako ozbiljnu robiju. I to je neki način koji bi mogao da reguliše upravljanje državnom imovinom kroz privatne ruke. Da čujemo i gospodina Gulana. Koji je vaš stav, gospodine Gulane? Kako treba da se kontrolišu robne rezerve i da li sada postoji neka inspekcija koja to proverava? Nije bilo ekscesnih situacija i potrebe, a država to nije kontrolisala. To je pre svega propust. Ja mislim da je veći propust države jer je ona omogućila njima da oni manipulišu sa zalihama koje su čuvali od državnih rezervi. Da je država njih redovnije kontrolisala, ne bi oni to uradili. Prema tome, država vlada uredbama, a uredbe nikad nisu dugoročno rešavale probleme. Prema tome, zašto država prvo nije obezbedila da ona ima, da sve bude u njenim rezervama? U svetu se radi, recimo, mi uvozimo meso koje je zamrznuto u Evropskoj uniji. Oni svaki 6 meseci obnavljaju svoje robne rezerve i nama to meso dali bi nam džabe, ali nam daju za 50 centi po kilogramu ili za 1 evro. Prema tome, zašto naše rezerve ne funkcionišu kako treba? Kad ste vi u javnosti slušali nešto i čitali kako funkcionišu robne rezerve? Ja sam proveo 20 godina u privrednim komorama Srbije i Jugoslavije. S vremena na vreme se pojavljivala tema. Da nije se pojavila ova sad kriza, to ne bi ni sad bilo otkriveno i ko zna kada bi sljedeći problem... A da li mislite da bi posle ove afere nešto moglo da se promeni? Da li mislite da će sada to da uđe u neke strože okvire provere, da će inspektori koji bi trebalo da budu nadležni za to da odlaze češće na teren, da proveravaju i da li bi uopšte to, ako se desi, moglo da negde dovede ovu oblast u red? To treba prvo da se reši u vrhu države i da se tamo sačini plan šta i kako raditi. Mi smo prošle godine izvezli pšenice za 255 miliona dolara. Mi smo sad se hvalimo da imamo 630.000 tona pšenice zasejane, što je tačno, ali da zapamtimo, 60% zasejane pšenice je tavanka. Tavanka je seme sa tavana proizvođača, a nije kvalitetno sorto seme. Odmah da znamo da će to biti i manji prinosi. Prema tome, naša pšenica je loše kvaliteta. Uglavnom ide u svet po 3. klasi, je išla prodavana, ovo što je išlo do 1. marta je prodavano po $260 po 1 toni. Prema tome, moramo više pažnje da posvetimo poljoprivredi koja je uvek pomagala državu kada joj je bilo teško. Međutim, poljoprivreda je strateška grana samo u kriznim situacijama i kada ona treba državi, a ne država njoj. Dakle, poljoprivreda mora postati strateška grana. Mi smo 21. jula 2014. godine doneli strategiju razvoja poljoprivrede do 2024. godine. Tamo piše da će se poljoprivreda razvijati godišnje po stopi od 9,1% ili od 6,1%. Da se, molim vas, samo zadržimo još vrlo malo na ovoj temi. Ako možete da objasnite ovu sljedeću pojavu, ako se čujemo. Naša poljoprivreda se razvija 0,45% poslednjih 35 godina. To je sve suprotno. U strategiji piše drugačije. Prema to je rezultat ovakvog rada i vođenja ministarstva i svega. Ok, ali samo trenutak da samo, molim vas, ako me čujete... Dobro, da li možete sada da se samo još malo zadržimo na ovoj temi oko krađe robnih rezervi? Predsjednik je, govoreći o tome, rekao da su ti koji su zloupotrebili skladišta i ukrali žito, da su koristili takozvano duplo dno za žito. Šta je to? Kako to uopšte može da izgleda u praksi? To je tehnika, verovatno ja ne bih u to da ulazi, to će nadležne službe da kažu šta je to i kako. Međutim, treba prvo pozvati na odgovornost one koji su im to omogućili i dozvolili da radi. Mi nemamo u Srbiji odgovornosti odgovornih za učinjeno ili neučinjeno. U poljoprivredi je toga ponajviše. Dobro. Gospodine Bušatlija, kada smo kod ove teme još vrlo kratko, gde je mogla, pošto se ovdje navodi da se roba preprodavala, da se dalje, dakle, možda čak i izvozila, šta mislite, gde je odlazila uopšte? Je li tu bilo potrebno da se napravi još neki lanac koji bi se koristio da se stvarno ta roba negde i dostavi, naročito kada se zna da je u svetu veoma velika potražnja hrane, pšenice, kukuruza, suncokreta? Pa, znate kako, meni se čini da je bilo besmisleno krasti i za ovo tržište, jer dostupno je sve ono što proizvode naši, dostupno je našem tržištu. Ako se kralo, onda se kralo sa nekom idejom da se to izveze i da se proda skuplje i da se dobiju neke devize, a ne dinari za sve to. I u krajnjoj liniji na neki način se to i prikrije. Ako nešto ukradite pa odete u komšiluk da prodate nešto, neko može da prepozna o čemu se radi. Tako da mislim da je to jedan, da kažemo, uobičajeni način na koji se krade, državna imovina krade, bez obzira da li je to žito ili je nešto čak i ozbiljnije od toga. I to stvarno treba sistemski da se rješava. Međutim, ako gledamo na robne rezerve kao na strateški materijal za jednu državu, onda moramo da znamo da vi morate da programirate te rezerve. Vi ne možete da kažete evo sad imamo neki problem pa hajde sada da odvojimo toliko i toliko nečega, jel, šećera ili bilo čega, bilo nekog proizvoda, nego vi morate da imate, kao država morate da imate jedan dugoročni plan. Plan na nekih 20, 25 godina, 30 čak godina, kako će da se razvija čitava poljoprivreda. To je zapravo i ta strategija koja je gospodin Gulan u jednom trenutku govorio. Ali o čemu se radi? Kod nas strategije, ne samo kod nas, nije to generalno u svim ovim ex-jugoslovenskim zemljama imate taj problem. Imamo gomile strategija, nikad se ne zna koja je strategija važna i nisu među sobom usaglašene. Dakle, vi ako imate neku strategiju razvoja poljoprivrede, to nije politički akt, nego profesionalni akt. Znači, morate da stvorite jasnu, profesionalno jasnu sliku šta ste u stanju da uradite za tih 25 godina i onda izvlačite prioritete. I kad znate prioritete, morate zakonski da regulišete da sljedeća svaka vlast, vlada, mora da se drži tih principa. Kod nas je, kad se promijeni vlada, promijene se i svi prioriteti, ne samo u oblasti poljoprivrede, nego bilo čega. Čak kod nas i kad se radi rekonstrukcija vlade, pa dva nova ministra dođu, zaborave se i prioriteti ove vlade. Dakle, vi ne možete na taj način rješavati probleme dugoročno. Poljoprivreda je nešto što treba sutra da donosi ovoj zemlji daleko više od bilo kakvog rudarstva, jer hrana je zlato budućnosti. Da. Evo, gospodine Gulane, sigurno sam da ćete se i vi složiti sa time da je hrana zlato budućnosti i da bi poljoprivreda trebalo da donosi više od bilo kog rudarstva. I da li će doći trenutak da će to i onaj ko treba u smislu državnih institucija prepoznati i da će se poljoprivrednicima zaista u nekom trenutku dati ti odlični uslovi za rad o kojima i oni sanjaju, verovatno, a o kojima pa možemo i da kažemo da slušamo dosta godina, ali nekako se u praksi nikada ne dešava. Evo, pomenuli ste strategiju. Ja sam pomenuo, strategija je doneta 21. jula 2014. godine, važi do 2024. godine. Autori strategije je 200 naših eksperata i stručnjaka napisali su 145 strana, ništa se od toga ne ostvaruje. Sad ta strategija je usvojena na Vladi Srbije. 2014. godine usvojilo, nije nikad validna bi bila da je stigla u parlament i da je parlament usvoji, to bi bila obaveza za sve naredne ministre i za sve naredne vlade. Ona je usvojena samo na vladi i mi je izvlačimo iz fioke i koristimo samo kada treba da se hvalimo da imamo rast poljoprivrede od 9%, što nije tako, imamo 0,45 za 35 godina. Analizu strategije recenzije je radio nekadašnji savezni ministar poljoprivrede Kovačević Lovre, kada je donošena, on je rekao detačna, neupotrebljiva šteta za poljoprivredno sve. Sad dok ta strategija još je valida i važi, urađen je nacrt nove strategije razvoja poljoprivrede od 2022. do 2024. Ja ga imam kod kuće, svaka naredna strategija je lošija od prethodne. Također, poslednji put se čuo da će ministar da je povuče. Ima negde preko 100 strana, prema tome imamo strategiju i donosimo novu. To je plan, kao što do sad je sve uvek bilo, da svaki ministar dok je on na vlasti donosi novu strategiju. I strategija traje samo dok je on na vlasti. Strategija mora da se donese, da se donese na vladi, pa da je usvoji parlament Srbije. I onda će biti obavezna za sve naredne vlade, a ne samo dok traje taj ministar. Gospodine Bušatlija, mi možemo da čujemo od državnog vrha da postoji zaliha hrane u Srbiji za neka 2 meseca. To je neki okvir, makar oko ovih robnih rezervi kada se govori. Da li je to ta praksa da otprilike tako i treba da bude? Pa pokazuju neke informacije da recimo zemlje u drugim delovima sveta i u okruženju nemaju baš za 60 dana. Negde su kod njih i manje rezerve. Koliki je optimum da bi trebalo da bude robnih rezervi? Taj optimum će se mijenjati zahvaljujući ovoj situaciji momentalnoj u Evropi gdje se ne zna na koji će se način snabdjevati uopšte hranom u budućnosti. Mislite da će se povećavati ili sasvim suprotno zbog opasnosti neće moći da se povećava nego da se spušta? Zato što Zapad je kalibriran, to je kapitalizam, on je kalibriran na tome da ne pravi velike troškove samom sebi. Ako vi imate veliki lager, bez obzira da li je to državni lager ili je privatna kompanija, ima neki lager, to je mrtav kapital. Dakle, njima nije cilj da oni imaju veliki, zato što u svakom momentu su mogli, recimo, od Ukrajine da kupe žitarice, bez ikakvih problema je da u roku od 7 dana popune svoje rezerve. Što sada nije slučaj. Sad nije slučaj i to neće biti slučaj već ko zna kad će se ponovo Evropa moći tako lako snabdjevati. Jer Ukrajina, da se sutra razriješi taj problem u Ukrajini, Ukrajina je u situaciji, tehničkoj situaciji, da neće moći lako svoju industriju da pokrene. A zajedno sa Rusijom, da podsjetimo, je oko 30% proizvodnja žita na svetskom nivou. To je čak veći problem. Rusija je postala velesila u poljoprivredi zahvaljujući sankcijama koje su uvedene 14. protiv nje. Ona je postala sada najveći izvoznik nekih žitarica. Prije njih su bili Amerikanci, 200 godina su bili prvaci u toj disciplini. Rusi imaju tradicionalno dobre odnose su imali donedavno sa Evropom, pa se moglo računati i na hranu iz Rusije. Međutim, pošto se sada globalno se svijet razdvaja, i Rusiju nekako Zapad gura na Daleki istok, koji je daleko, daleko veće tržište od Evrope sa 500 miliona ljudi i Amerike sa 330 miliona. Tamo su na milijarde ljudi kojima i treba hrana, počev od Indije do Kine, do Vijetnama, bilo koje zemlje tamo koje su jako razvijene i imaju dinamičan rast svojih ekonomija, Rusi će se orijentisati na njih, kao što su sada počeli da se orijentišu u prodaji gasa na Daleki istok. Tako da Evropa sutra neće moći sa svojih 20 ili 30 dana, koji je za njih bilo, da kažemo, pitanje troškova poslovanja, neće moći zadovoljiti interese svojih građana. Vjerujem da će se to promijeniti. 60 dana je relativno dobro u nekim mirnim situacijama, jer ovo su mirnodopske, da kažemo, rezerve. Ali mi sada nismo u mirnodopskom dobu. Veliko je pitanje da li će se u tih 60 dana koje mi imamo kao rezervu, jer poljoprivreda je sezonskog karaktera. Znači, vi morate sačekati sljedeću sezonu da biste popunili rezervu svoju. I nekad vam treba više od 60 dana da imate, da to možete da pokrijete. Ali to je pitanje ozbiljnog planiranja i ozbiljnih veza, ekonomskih veza sa svijetom, sa pojedinačnim zemljama sa kojima treba da imate neke ekonomske odnose zasnovane na relativno dobrim političkim odnosima koji neće biti ucjenjivački, koji će vam omogućiti da kažete dobro, ja imam 60 dana rezerve, ali zato imam mogućnost da nabavim kad mi ta rezerva mene zadovoljava, onda imam odakle da nabavim, da popunim tu rezervu. Nažalost, ja ne vidim da se tako gleda, da kažemo, politički da se gleda kod nas posljednjih 20 godina. Te stvari uopšte nisu na pameti bilo ni jednoj vladi dosadašnjoj. Samo treba se podsjetiti činjenice da smo 2001. godine, mi, doduše tadašnja Jugoslavija, liberalizovala uvoz. I to najviše uvoz hrane, zato što, a prije nego što je obezbijedila da naša privreda može da bude konkurentna u tim uvoznim artiklima koji su dolazili i koji su u suštini bili trećerazredne. Da, i to je svakako bio ogroman udar na našu domaću poljoprivredu. Jeste, i to mi sad plaćamo. Ali da čujemo sada i gospodina Gulana, ono što znamo je da je 10. marta, ja mislim, vlada Srbije donela uredbu kojom se zabranjuje izvoz pšenice u želji da se osigura hrana i žito za Srbiju, s obzirom na to da je porasla potražnja za izvoz zbog rata u Ukrajini. Šta mislite o toj odluci i koliko je uopšte to zaista i osiguralo naše tržište ovde domaće? Recimo, u poslednje se ja sećam kad je Slobodan Milosavljević bio ministar poljoprivrede i posle je on povukao tu odluku. Takve odluke nikada nisu donele dobro ni zemlji, ni poljoprivredi. One su uvek bile kratkog daha. Trebalo je pre toga da se pregledaju šta imamo. Moglo se i tad već sumnjati šta mi imamo na zalihama, jer mora se da u robnim rezervama uvek imati 10% potreba osnovnih namirnica. To je osnovno bilo. Da smo pregledali, onda bi možda znali, doveli u sumnju sve to da se uradi. Prema tome, ta odluka je donela nam jedno dobro, da smo sad utvrdili ovo da je loše. A inače, treba više povesti računa, više, da nekada treba administrirati, ali treba kontrolisati. I tu, pre svega, ja ponovo dolazi da videlo odgovornost odgovornih. Evo, imam ponovo da vam skrenem, vidjet ćete, doći će uskoro na dnevni red meso, gde je državni revizor utvrdio da nema traga ogromnih parama. Za meso je otišlo 28 milijardi dinara, nema rezultata. A evo ovde kada govorimo o Ukrajini, pa evo do 3. aprila zemlje Evropske unije su uvezle 12,2 miliona tona kukuruza. Od toga glavni snabdevač je bila Ukrajina sa 6,7 miliona tona kukuruza, ostalo je bilo iz celog sveta. A ovde, recimo, od izvoza poljoprivrednih proizvoda iz Ukrajine i Rusije zavisi oko 400 miliona ljudi, a to znači svake godine da se, jer oni to su ogromni potencijali, ogromni proizvodi. Mislim se postavlja, prošle godine je Srbija imala rekordnu proizvodnju jabuka od 530.000 tona. Izvoz je bio 127 miliona dolara, po najviše 80% je otišlo u Rusiju. Međutim, mi smo već proteklih godina upozoravali da nećemo moći u buduće izvoziti te proizvode u Rusiju. Rusija tek sad se vidi da je ona svoju samodovoljnost pripremala da se pripremala za ovo što se sad dešava i mi sad teško možemo da izvozimo jabuke u Rusiju. Njima prvo ne treba, a drugo kako ih transportovati. Kada kaže kako ih transportovati, sad idu preko Litvanije, to je 40% skuplja, a i neće trebati Rusiji. A zapostavili smo bivši nesvrstani svet gdje smo 1990. godine izvozili 50.000 tona baby bifa, od toga je iz Srbije bilo 30.000 tona. Znate koliko sad izvozimo? 300 do 400 tona godišnje, 100 puta manje. Prema tome nisu samo robne rezerve u pšenici u problemu, nego je sve ostalo što imamo u oblasti hrane u velikom problemu i tek ćemo otkriti u budućnosti ako budu mediji otvoreni o tome. Dobro, vi ste, gospodine Bušatlija, u jednom trenutku veoma lepo rekli da je hrana zlato budućnosti, kao što i jeste, pogotovo u ovim kriznim i ratnim trenucima. To postavlja pitanje kako će nedostatak gasa, nafte i ne samo nedostatak, nego i ogromne cene koje su prisutne da utiče i dalje na proizvodnju hrane, s obzirom na to da je sve to lančano povezano. Kada je gas skuplji, skuplja je proizvodnja, kada je nafta skuplja, skuplji je transport, to se sve odražava na cene, sasvim izvesno. Znamo da će kraj maja do juna, odnosno taj ugovor kada će isteći jeftin gas koji dolazi iz Rusije po $270 po 1000 kubika. Šta može da se očekuje s obzirom na delikatnu situaciju u ukrajinskoj krizi i rata koju je Rusija pokrenula? Kako će se to odraziti? Moram se opet vratiti na to dugoročno planiranje. Dugoročno planiranje, pored ostaloga, i to sagledava. Ali u ovom trenutku nema vremena za dugoročno planiranje ako se gleda upravo to, na ove cene, na sljedeću sezonu. Ono što ja mislim da će nas više pogoditi odnos sa evropskim tržištem, jer mi inače izvozimo po nekim informacijama između 60 i 80% prometa imamo sa Evropskom unijom. Kad pominjemo Evropsku uniju, u stvari dominanta je na Njemačkoj i na Italiji. Te dvije zemlje su jako pogođene svojim sankcijama prema Rusiji, su daleko više pogođene nego Rusija. Mi možemo očekivati probleme od njih koji će nastati kod njih zbog nedostatka plina ili te situacije da oni sami sebi onemoguće da dođu do plina. A taj plin je vrlo važan za poljoprivredu, zato što je to, da kažemo, bez plina vi ne možete da napravite neke od tih elemenata koji su vam potrebni, kao đubrivo recimo. Bez toga vi ne možete da bilo kakvu poljoprivredu stimulišete na veći proizvod. Prema tome, mislim da ćemo imati problema više, kažem, i sa Italijom i sa Njemačkom nego što imamo neposredno sa Rusijom. Jer mi u suštini imamo relativno dobre, još uvijek imamo relativno dobre. Ali baš je sad pitanje da li će ti relativno dobri odnosi, za koje kažete da ih imamo još uvijek, a sasvim jasno imamo ih, da li će nam to eventualno osigurati bolju cenu gasa i kada istekne ovaj pređašnje potpisan ugovor? Ja vjerujem da ćemo mi, ako ne promijenimo politiku svoju, imati nekih, da kažemo, već reakcija ruskih na naše učešće u Ujedinjenim nacijama oko ove izbacivanja Rusije iz te... Iz saveta, da. E sad... Ja vjerujem da ćemo mi uvijek moći na toj političkoj osnovi da dobijemo neki popust na cijenu. Jer cijena je tržišna kategorija. Dakle, Rusi će uspostaviti neku cijenu tržišnu, a mi eventualno možemo očekivati na neki popust koji je čisto političkog karaktera. Znači, naša politika prema Rusiji će određivati i konačnu cijenu gasa. A šta mislite, kada veoma normalno da ne možemo da licitiramo sada u ovom trenutku sa ciframa, to bi bilo čak i neozbiljno i nezahvalno, ali kada kažete popust, Kakav popust? Kada je data cena od $270, ja mislim da je u tom trenutku bilo nešto oko $700 po 1000 kubika za druge. Da li može da bude tako duplo i troduplo manje ili da bude popust? Treba imati u vidu jedna stvar. Tih $270 je ostalo iz onoga prethodnog ugovora. To je uobičajeno. Jeste, to je uobičajeno. Kad vam istekne jedan ugovor, a niste napravili drugi ugovor, onda nastavite po onim ugovornim obavezama dok se ne riješi taj sljedeći ugovor. Dakle, tih 270 možemo apsolutno da zaboravimo. Ovo je sada iz početka. Ako se sjećate zadnjeg susreta našeg predsjednika i Putina, kad su obojice rekli da su razgovarali, jeste, razgovarali su i oko gasa, onda je Putin rekao što se tiče toga mi smo se dogovorili, sad to prelazi u ruke profesionalaca. Dakle, njihovo preduzeće, naše preduzeće treba da sjednu i da se dogovore o svemu tome. Normalno da mi, ako imamo dobre odnose sa njima, onda možemo očekivati i određene povlastice, a to je da dobijemo gas nešto jeftiniji od cijene koja tada bude važila na tržištu. Evo i da za kraj čujemo i gospodina Gulana još šta mislite kako će ove visoke cene i nedostatak goriva i više cene i nafte i gasa uticati konkretno na poljoprivrednike, na male poljoprivrednike, na ljude koji imaju gazdinstva, pa dobro i na one veće koji zapravo spadaju u te najveće poljoprivredne proizvođače. Poljoprivreda mora postati strateška grana, ali ne samo u predizbornim kampanjama, nego stalno da bude na papiru. To mora da odluči vlada Srbije, a posle Skupština da donese takvu rezoluciju. To je jedno. Vrednost poljoprivredne proizvodnje u Srbiji se kreće oko $5 milijardi godinama. Otkad ja radim, čovjek, 4-5 decenija već prema tome. Vrednost proizvodnje u Srbiji po jednom hektaru je samo $1000 ili €1000. Jedna Holandija ima 24.000, a Danska, koja je manja od Srbije 5,6 miliona, ima 32 miliona svinja, ima vrednost proizvodnje od $17 miliona po jednom hektaru. Mi ne možemo da budemo konkurentni sa ovom proizvodnjom što imamo. Prema tome, mora se posvetiti više. Mi imamo 5,1 miliona hektara poljoprivrednih površina, obradivo je 4.100.000, a hranu proizvodimo na 3.476.000 hektara. Imamo 19 miliona parcela malih. Hranu u Srbiji, proizvodnjom hrane se bavi oko 1.400.000 ljudi. Imali smo pljačkašku privatizaciju uz pomoć države. Imamo pomenuli ste male poljoprivredne proizvođače. Od 565.000 poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji, 217.623 su mala poljoprivredna proizvođača sa posjedom do 2 hektara. Prosjek Srbije je danas oko 6,6 hektara. Prema tome, najviše treba da pomogu tim malim proizvođačima. Cilj nam je da oni postanu robni proizvođači. Može se biti robni proizvođač sa intenzivnim radom, staklenici i plastenici na 2 hektara pa da se i od toga živi. Ti vlasnici malih površina su nekadašnji ljudi u fabrikama koji su radili, a dodatno zanimanjem im je bila poljoprivreda, a danas im je ostalo da žive od ta 2 hektara i od toga država treba da im pomogne, a ne samo da im se obraća kad im trebaju u predizbornim kampanjama ili u vreme kada treba državi. A država njima treba stalo, međutim oni tu pomoć od države ne osjećaju. Time ćemo i da završimo i nadam se da će svi činioci društva shvatiti koliko je važna poljoprivreda, pogotovo u trenutku kad čitavom svetu preti glad. Hvala vam puno što ste odvojili vreme. Hvala i vama, gospodine Gulan. Poštovani gledalci, pratili ste Usijanje. Gostovali su Branislav Gulan, poljoprivredni analitičar i član Naučnog društva ekonomista Srbije i Mahmud Bušatlija, savjetnik za investicije i razvoj. Ja sam Silvija Slavnić. Želim vam prijatno večer uz Kurir televiziju.